Zoki, imaš čuo sam dobar vic, ja imam dva baš glupa vica koje će ispričati večeras, ali ti si rekao da imaš jedan jako dobar vic. Možda ima i Mima, ajde čujem. Mima ima sigurno. Hoću ja prvo ili Mima? Prvo ti, molim te. Kaže, otišli su baka i deka na more i poveli unuče od 2 godine. Deka otišao u more da se kupa, naišao veliki talas i deki skinuo kupaći. Pričao si to već na Instagramu. Jesam, ali za one koji ne prate Instagram. Dobro. Hvala što pratiš. I naišao talas, veliki skinuo deki kupaći. Deka kako izlazi, baka videla šta će se desi, ona da se deda ne obruka, skine portiklu i... Reže dedi. Da, dedi. Deda lepo prepaše, izlazi iz mora, ono na plaži, haos, svi padaju. Šta je pisalo na portikli? Ne možete ni da zamislite. Čekaj, vic ili je zagonetka? Zagonetka. Na portikli je pisalo Čedo babina. Rasti, rasti, Čedo moja, boli tebe baka tvoja. Slavice, ne sviđati se. Ja ništa razumela nisam. Deki spale kupaći, baka skočila od unuka, portiklu mu veže. Dole. A, to kao... Ona piše rasti, rasti, Čedo. Nije ti taj. Ne. Ti voliš moje glupe vice? Obožavam. A da li smem ja da ispričam sa moje vice? Smeš. Ali samo kao glup. Pa baš glup. Prvo, imam 3 glupavice. Prvi. Razgovaraju Meda i Lav. I kaže, Lav Medi. Vidi, Medo, baš si neko ko si mi se prolepšao, podmladio, baš se nekako osvežio. Stvarno, moram te pohvalim, odlično izgledaš. Kaže, Meda, hvala ti, Lave, ali ti si mi nešto umoran, ostario si, propao si mi. Pa kaže, normalno kad bar jednom dnevno riknem. A, okej. Drugi, ovo je baš glup. Pita Mujo Haso. Haso, koliko imaš dece? Kaže, imam 2 sina i 3. na putu. Kaže, Mujo, pa kako znaš da je ovaj 3. na putu? Kako ne znam, juče otišao kod tetke u Bihać. Imam onaj sad, ja ne znam kako da ga ispričam. Možeš ti ispričati? Samo Andrija priča gluplje vidzeve tebe. Pa, tu smo. Onaj što si gore ispričao. A kako da ga... Normalno, isto kao što si gore. Dobro, znači ovo je vic. Da. Lazi ciga u kapanu i staje za šank, skida kapu i kaže da li će smeti jedno malo pivo za mene? Kaže mu konobar, smeće jedno malo. Dobro, to je to. Ozbiljene, ozbiljene. A šta, svi pričamo po vici? Pa, ako imaš neki dobar, vidiš, mislim, malo smo se nakačili, ako imaš super. Sjećam se neki stari, nema veze. Idem ujo kroz New York, šeta i divi se, Bože, koliko je ovo sve bogato, koliko je ovo sve, vidi koji je to standard, vidi ove izloge, vidi ovo čudo, vidi ove staklene zgrade, ovo je sve ludilo. Ono, 11. septembar bio udara avion u Soliter, padaju ljudi od ozgo, pada neka plavuša, kaže, vidiš, to je standard majko, ti kazi što oni bacaju, mi bi ovo jebali još 20 godina. Dobro, lepo, super su. Dobar je s majke izdaca. Ja mogu da se nadovežem na ovaj. Kaže, otišle 3 devojke u javnu kuću da traže posao. I sad kaže gazda, može da dobit ćete posao, ali da vam vežemo oči i da pogodite koji je predmet. Sedne plavuša, vežu im oči, daju im krastavac, ona pipa. Kaže, ovo je krastavac, kaže, bravo, primljena si. Sedne crnka, daju im bananu, ona pipa, kaže, banana, bravo, primljena si. I sad sedne crvenokosa i oni im daju... Vasan da je riđa. Oni im daju ono od metle, što metla stoji na... Držku od metle, tako su. Primljeni ste, bravo. Zoki, ja sam krenuo da kažem držka, Mima me preduhitrio. Pa dobro, primljeni si i ti, nema da. Ali okej, primljeni si i mene. Da se go, dugo ti traje vici, da ubrzam. Pa isto. Kaže, u Pirotu žena rodila 4. Lekari se bore za očev život.